Posla u fabrici pod vedrim nebom uvek ima, ima vremena i za malo odmora, ali počela je žetva i soje i suncokreta. Ima li takvih poslova u ataru maradika? Pa što maradika mi imamo druge sorte suncokreta, tako da još žetva nije počela, tek za koji dan će početi što se tiče suncokreta. A što se tiče soje, soja još nije zaraditi, isto to su nešto malo kasnije sorte, znači očekujemo u narednih 5-6 dana da ćemo početi i suncokret pomalo i soju da radimo. Pa sve su, kažu nekako, ovi radovi krenuli 15-20 dana ranije. Inače, kako je interesovanje i da li ima uopšte bilo kakvi priča o jesenjoj setvi, nabavci đubriva i tako dalje? Pa što se tiče samih priča, mislimo da će tu biti jako, ajde da kažemo, diskutabilno. Pitanje šta sejati na ove cene, ne znam koliko su upoznati, od cena suncokreta koje su pale, cena soja je pala, ne znamo šta će biti s kukuruzom, sa pšenicom, već znamo kako su seljaci, ne seljaci, svi ostali prošli. Samog đubriva i semena ja očekujem i ove godine da će biti, sigurno će se ljudi opredeliti, neće sigurno ostavljati njive u parlogu i neobrađene, ali mislim, ja da ne preteram, ali da kažem, ovo je sa cenama. Svi u vašoj zadruzi pripremate za taj posao i šta je trenutno najaktuelnije? Pa pripremamo za žetvu suncokreta, soja, kaže vrlo brzo i za skidanje kukuruza, ovi pionirovi kukuruzi, sigurno će dospeti ubrzo da se rade. A što se tiče same organizacije i jesenje setve pšenice, mislim da nije problem, mi godinom radimo sa žetvom svemu, očekujem već nekim dogovorima da će se obezbediti dovoljne količine đubriva i semena i da će se vršiti priprema za setvu pšenice.